Dani Boreka održane su 19. put u Nišu, ovoga puta kao međunarodna manifestacija, jer su posetioci mogli da probaju i specialitete pekara iz Bugarske. Predsednik Unije pekara Niša, Bratislav Kadinović, rekao da su osim pekara iz Niša i Sofije, burek novogodišnje, četvorodnevne burek džihadi, pripremili i pekari iz Kruševca. Nudi se burek sa mnogo različitih filova i upravo Niša je te vrste bureka hoće da probaju. I tu je najveća gužva. Znači, burek sa kulinom i kačkavaljem, burek sa pečenicom, burek sa zenka sirom i pečenicom, slatki burek sa višnjama i kremom i mnogo, mnogo toga. Bugarska banica, slatka i slana sa mesom. Kažem, ima stvarno za svačiji ukus, za sve gurmane i za sve ukuse. Burek se nije promenio ništa od kada je 1498. godine stigao sa pekarom Mehmet Oglom iz Istanbula, rekao Vukadinović, i dodao da se burek pravi i na prostoru nekadašnje Jugoslavije. Najbolje je u Nišu jer ima najdužu tradiciju, jer su mu pekari tokom vekova dodali nešto od svog umeća. Vremena su se promenila jer se sada burek priprema i mašinski, ali i dalje je ručno pravljeni burek najbolji. Jer se pojavila mašina za burek koja menja ljudsku ruku. Znači, mašina rasteže koru dok trenutka do stavljanja u tepsiju. Pekar je prihvata tog trenutka, stavlja u tepsiju, stavlja fil i mala je razlika u ukusu. Mala je razlika u ukusu, isto je kvalitetan burek, ne može se kaže, ali ipak i ovaj ručno mešani ima nešto što ga razlikuje. Vukadinović, koji je predsednik udruženja Lanzhou Niš, kazao je da u Nišu ima puno posla za pekare i burekđije, ali da ima malo ljudi koji tim poslom žele da se bave.